Mesarev pas i vuk. Mesarevom psu je dosadilo da živi stalno u jednom mestu, pa je odlučio da pođe u svet. Jedne večeri se iskrao iz kuće i krenuo na put. Dok je prolazio kroz šumu, naiđe na mršavog vuka. Vuk ga upita kuda ide. Kada mu je pas objasnio da je pošao da vidi svet, vuk mu reče: moj prijatelju, ja sam se dosta naputovao i vidi kakav sam, nego poslušaj ti mene. Nema boljeg sveta od onog gde ti je pun stomak. Ja bih ovog trena otišao da živim tamo gde bi se ugojio tako kao ti. Pas je shvatio da je tačno to što mu vuk kaže, tim pre što je već ogladneo, pa odgovori vuku: u pravu si, vuče, pođi i ti sa mnom. Ja ću ti naći gospodara u selu koji će te dobro hraniti. Samo treba da mu čuvaš kuću noću od lopova. Niko mu je neće čuvati bolje od mene, odgovori zadovoljno vuk. I tako oni krenuše u selo. Kada je osvanulo, opazi vuk da pas nosi ogrlicu oko vrata, pa ga upita šta to znači. Preko dana me vezuju lancem za vrat, a noću me puštaju na slobodu, odgovori pas. Šta kažeš, lancem za vrat? Hvala tebi na hrani, ja sam navikao da živim na slobodi.